Pre dva meseca primetila sam retko tačkasto krvarenje na vešu. Sada sam, nakon urađenog brisa i ostalih analiza, ustanovila da imam hlamidiju koju ima i moj verenik. Koji je sledeći korak u lečenju i kakve posledice mogu da ostanu nakon izlečenja? Hlamidija je u poslednje vreme relativno čest oblik inflamacije, infekcije, koji se najčešće i prenose putem odnosa. Svakako je treba lečiti i postoje određeni baš konkretno lekovi koji se daju za lečenje. Najčešće nama mikrobiolog da odgovor kroz antibiogram na šta je konkretno, šta je najcelishodnije, šta je najbolje. Ali grupa lekova kao što je hemomicin, eritromicin, doksiciklin, obično se ginekolog za to opredeljuje. Ono što je vrlo bitno, to je da se i partner leči istovremeno. I ja uvek insistiram na tome da se urade kontrolni brisevi par dana po prestanku uzimanja terapije. I smatramo da tri uzastopna brisa koja se urade na nedelju dana, ako su negativne, onda smatramo da je u suštini izlečenje. Naravno, treba na vreme lečiti. Ono što je obično posledica dugotrajne infekcije, to je sterilitet. Dobila sam menstruaciju 17. dana od prestanka prethodne. Imala sam bolove u jajnicima kao da su upaljeni. Prethodnih meseci ciklus mi je varirao između 22. i 28. dana. Koliko je to opasno i da li je neophodno da se hitno javim lekaru? Sva krvarenja koja su neobična iziskuju da se javite ginekologu. Postoje različiti uzroci krvarenja, mogu biti organske prirode, a mogu da budu i funkcionalne u smislu nekog hormonskog disbalansa. Ovo je najpre neki hormonski disbalans jer iz ovoga proizlazi, obzirom da su ciklusi se malo skratili i dolaze ne baš redovno u dan, najverovatnije da je to neka posledica nekog hormonskog disbalansa, ali ako dajete podatak da se javljaju i bolovi, može da bude i rezultat neke upale i naravno još po nečega, svakako neminovno otići na pregled. Imam redovne menstruacije, nekada bolne, a nekada normalne. Dešava mi se da posle seksualnog odnosa krvarim u vidu menstruacije, ali sa dosta sekreta, uz bolove u levom delu stomaka. Krv je bleda i traje par dana. Nakon toga menstruacija bude veoma bolna. Na šta ovo može da ukazuje? Pre svega, bilo kakvo krvarenje koje je vezano za seksualne odnose mora da bude pregledano, znači pacijent mora da ode na pregled grlića. Znači, to je prva stvar što se svodi na bris papa i na pregled kolposkopski, da slučajno ne postoji neka promjena na grliću. Međutim, vrlo često na sredini ciklusa, posle odnosa, može da dođe do krvarenja u vreme ovulacije. I mi smatramo da posle takve, odnosno posle takvog krvarenja, najčešće sledeća menstruacija bude bolna, što nam isto potvrđuje da se radilo o ovulatornom ciklusu. Jer nisu svi ciklusi ovulatorni kod žena. Imam 17 godina i još uvek sam nevina. Kada je trenutak za prvi pregled kod ginekologa? Kako prvi pregled treba da izgleda? Prvi pravi ginekološki pregled naravno može da se uradi jedino ako ste imali odnose. Ali za prvi ginekološki pregled koji se svodi na ultrazvučni pregled je ovo upravo vreme. Znači, sa 17-18 godina već nije loše praviti tu naviku, s tim što je neophodno da se dobro napuni bešika kako bi ginekolog preko stomaka mogao da uradi ultrazvuk.